Sabajle, ustanica mi vika, načelnik od Žole mi vika, evo ti pari, evo ti prodavnice na Google Maps, a da odiš da kupiš nov pendrek. Ova, Starijov, ti se napravil ko v gza si ga vstavil, be. Nema že policajac, ko predstavlja država, so skapom pendrek. Bre. Da si izgubiš me tukaj, majke mu gospod. A on na seliči samo ne na pendraci, majke mu stare. A tukaj ima sekakve, ima znači električni, ima i gumeni, ima i pomali, i po golemi ima ve, majke mu. Bre, znači u Boliviji što nema ve, majke mu gospod. Bre, a ovo na sebi liči samo ne na policajske uniforme, ve, da. A ne, ovaj načelnikov Đole, izgleda mi ga ima prateno ovoga sijata, od Google Maps posledno mjesto kaže, pazite se to telefonite. Ne, naprijed, ja si imam šifra. Šifra, Mile Čandar, sve su mali bukvivi. Ne može žena mi da mi je otkući, da mi otkući telefon, da mi je plati. Zamisli, žena mi otkući od toga šifrata. I posle kolike vidi, Mile, što kursi varao ti u seksi shop, što ti kažem, be? Ženo, ja toga go imam, ama pendrekov mi je star. Kako posle, odi posle dokaži se. Koga je reče, udri se to pendrekov. I posle, site kamenja od bubrek mi izvadi, be.